došao čovjek ponaso, njema brodovi i putnički ne smiju da idu koliki su, koliko je nevrijedno. I nas sad čovjek, taj Anton se zove Anton. Aj kaj je prpa, kaj Bosanci, sjedajte. Ovako ni valo vidu, zašto idu ko brda. Niđe nema, samo mi ko trojica budala, on crče osmija. Kaže, bacajte pržnu u more. Pržnu, jel? Da. I sad ja bacam, kad su umore na miše, i sad tako nas je susmiti u pjesak izbacili. Samo da mi dođe do obale, da se uhvatim za najsrežnije kolopce, da se treba usidit. Kad se ja došao tamo, i sad kad me baci na brod, sam me vrati nazad, da ja rukama da se uhvatim. Pa tak 50 puta Kristo zgrabi rukama, sam počeo. Ja sam 100 puta poljubljen ovdje kamen u ribu. Nikad ko se neđe neće na more, nikad u vodu. Današnju priču sa veoma veselim sagovornikom i njegovom suprugom donosimo iz jednog nama poznatoga mjesta, koje sam ovoga puta imao priliku pogledati iz ptičje perspektive. Lokaciju za one koji ne mogu prepoznati krajolik otkrivamo kroz razgovor sa Neđom, veoma zanimljivom i veselom osobom na koju vas moram upozoriti, jer današnja priča sa svojim anegdotama može izazvati poprilične bolove i grčeve u stomaku i obrazima zbog malo jače doze humora i smijeha. Uživajte i vi, jer da ne lažem, ja jesam. Danas je lijepo, lijepo, osunčano. Će Ligo dobi struju, šta misliš? Pa dovuk sam u štubove. Jesu? Ja, i opet sad. A znaš kak ste naš jelik prijavili. Pa ništa, povoda, pa da to završi. Čije su ovce? Ove, ruže. Aha. Ma evo, moj komše, neđe. Dobar dan! Dobar dan! Kak ste? Odlično. Ste dobro? Evo, super. Šadi, tata brada, TV Srebrenik. Šta imam se, dobro. Ovo je komšija, a imam malo šeta. Malo smo izašli da prošetamo, lijep danas dan. Pa, dođem. Šta, pa da prošetamo, baš, da, što kaže Maksuz. Ono. Vidi, da, dođem jednom, snijeg do koljena. Dođem drugi put, blato do koljena. Ja rekao moram i treći put doći, znači... I treći put kada uđem, da ćeš nam asfalt staviti. Četvrti? Ne, treći put. Ovo je treći. Ovo je treći. Sad bi trebao znači asfalt. Da govoriš tamo da nam daju asfalt, evo Bajro zna, oni su dobili asfalt. Bilo bi vrijeme, jel? Na vrijeme, ja. Odozdo sam od fabrike, eto, nije imao to puno gore. O ne, ovo je 200 metara. Imao je 240. No. Da. Nisu neki pare. Nisu. Dobar dan. U me mlada se polomila ruka. Joj, pa ja kažem dobar dan, a sad je li dobar ili nije? A nije baš. Nije baš. Ljeti je ona Simička. Pa sad je bila. Ste mi dobro? Da. Evo, ode kući, ode. Devera se, vidim. Ja. Valja reći da je dobro, jel da? Ja. A bit će bolje. Valja će navrati. S kim imam čast razgovarati? Ja sam ti Nedeljko Ranisavljević. Nedeljko? Ranisavljević. Ranisavljević. Joj, od prve sam izgovorio. inače ga zapetljam nešto. Vaša supruga? Stanica. Reci kako se zove. Stanica Ranisavljević. Stanica. I ona je Valja Ranisavljević. Pa vi znate to, ja nisam vam, ne tražim dokumenta. To ja. Vama na dušu ako ste slagali. Ja ne znam, ona zna Valja Ranisavljević. Koliko dugo ste? Pa koliko izdravo, dugo je ona Ranisavljević? Godina izdržajma. Fino priča je, koliko? 40 godina. Znači penzija zarađena, nema, bračna. Nema penzije. Ne, bračna. A vraća u redu, ali nema na penzije. Kako? Nisam je osigurao, znaš da kad smije. Nema, jesam je tu. Osigurana sam sve, je u redu. Pa treba s ove našle, šta će? Treba malo se našao, tijeste. Šta će nam zastati, nije ništa mišće. Ja jedino ovako kad budem u priču, je mi to pa onaj koji je zadužan za ovaj asfalt, ako se odluči šta pomoć. On bi trebao da preuzme to. Pa ima onaj Bajro i Starića, on možda... Pa to je taj. Ja, pa ima. Ja, nešto bježi.
a glasali za njega da nam... Nemoj mi to. Nemoj, jesmo te glasali da nam napraviš put. Nije. Jesmo, dogovorili se, nemoj tako. Nije. A eto, kaže, lijepo mi ćemo dati, kaže, Bajer, pošto malo, kaže, ima... Ima kaj više u facu, kaj veći od mene, znaš. I visočiji čovjek, jel? Jes, kaže, snalažljivi. Boga. Dobre, nema veze, sami kaj... Nema nam tuže. Neke komšija, dobar. Mi su inače dobri bili prije rata i sad. Da. Nikad se mi nisu svađali, nikad. Svaka čast. Išli u školu zajedno tu i... Odrast. Starić ovdje. Jes. Pošto nismo još rekli gdje smo, evo nas u Starić. Starić. Jel ima neki naziv za ovdje, za ovaj dio, za aseok ili nešto? Srednje brda. Srednje brda. Srednje brda. To obično, ja ovako kad uđem u selo pa kad pitan, ne zna narod, kaže gdje je taj zaseok. Ja, ali onaj ko živi... Ovo je srednje brda. Da. Ovo Stan Milović se zove, one tam kuće. Od fabrike Lijevo. Ono su Milović, a gor Savić, tako zovu. Onaj, evo ću ja reći ovako, onaj Ligo gore? E, Ligo, Ligo. Ja sam bio kod Lige, radio sam priču. Jeste gledali možda? Ma nismo gledali, tako sam rekli. Pa budemo, mi imamo svoj taj kanal TV, da. Tata Brada, ali imamo i YouTube kanal. Aha. A mi nemamo tu... Na internetu, znači, na YouTube će... Da, imaju djeca sve. To svi mogu gledati. To je dostupno na čitoj planeti. Od prilike nekih 15-20 dana bit ćeš neđo. Ja nisam se spremio. Ja. Ne. Dobro, nešto malo treba. Samo malo vidjeti. Put da nam je bolje. Ja bi šetala, ali ne smijem po kamenju. Pa je li se to po kamenju desilo? Nije. Koštali, omakni rukom od onaj štok. Da. Se oblačila da uđe u štali, omakni rukom, a ja zaljivo tam neki sad. On zove kada je mene neđo, drži za ruku, kao tad će, ja mislim, ono, znaš. Pa je li puno? Ma nije samo na tri mjesta slomila, sam ne znam još da ima lomova. kako ovako u njega to leže? Samo na tri mjesta. Pa vidit će sutra kad bude. Ne, vidite, mi ismo, vidite nešto, meni je draže da smo malo veseli, iskreno. 40 godina braka. 40. I sad... Meni je lakše vas pitati koliko imate godina, za damu mi je malo teže pitati. Ja, nema puno, 66. 66, znači niste žurili u brak? Ma nisam ni žurio u brak. Pa zato je sa 26... Ona je mene prevarila, znaš. Kako tako? Nikad to neće lalit. Nikad to neće lalit što me prevarila. Vako momka dobi to. Jesu se zapamtila djeca, unučar? Je, imam ja sestra unučar. Samo? Samo. Dosta, tri šćeri. Svaka čast. Svaka čast. Dosta. I oni će valjda kada dobro. Pravi baka i djed. Jesmo. Da. Jesmo po tome, kako se kaže, unučar. Da. A štiče, tako se titula i dobije. A titulu trebalo tako biti. Tako titula je dobije punučade. Da ima i više i bolje bila kad nema, dosta je pod. Dosta. Ma je, eto, sretnem ja ljude vaše životne dobi, ali momak. Ja. Ne, sretnem ljude, ali ja. On momak nema titule, nije djed. Ja mislim, još sam mlad, ja izbajero, sad se potiče, ja sam brže. Pa vidi se, tek ste probe harali. Malo, ovo je mraz je bio. Tek ste probe harali. Neće, spadne mraza i džaba izađe na sunce tamo, znaš. Ima ovdje nadmorske visine, ja sam 700, koliko rekuše metara. 750. Da, znači, mraz, s obzirom da je hladno i vrijeme. I ovo kad padne, ovdje što nikad ne ustaje. Gotovo. Ovdje kad padne, što nikad ne ustaje. Probehara. Evo Simička. Je li uvijek ovako ozbiljan? Ja što radim? Ja što, koliko je rekao? Kod nje malo dolje. Šta pitate, koliko je rekao? Koliko je rekao godina da ima? 66. 66? Da. Nije slagao? Da. Pa ja imam 66. Pa isti smo. Ja. Da. Hajde godina dvije, nije toga stalo. Nije. To se smanjio. Pa ko je sad ovdje smanjio sebi? Smanjio je sebi godine. Ma šta je godina, jedate godina. Puno vjetar i odnije godine. Puno vjetar i odnije godine. Ako je to neka godina razlika, da se rekao desetine kako, godina. Ta malo, njega nistalo, ajde. Ko je neko gleda sad, do te godina, ja ću uzeti ako ti stalo, daće tebe. Ti budeš malo starija. Smijem li pitati... Gdje ste ga prevarili, gdje ste ga našli? Odakle ste vi došli? Onaj, ništa gor brdo. Brdijevi se zove. Gojsović?
nije. Gdje je vam iza kladnja gor, pravo? Još gore. Tuholjaka. Ponijeri, da, da. Da, bio sam. Tuholja još. Idem danas ponovo tamo. Idem. Još od Tuholja ima tamo podobić. Jedan zasvog Brdijelji se zove. Brdijelji, dobro. Brdijelji lovci, a ja doć. 4 godine u Tuholju školu. Niš ovoga Velegrad, ovo ko Velegrad. Kako ste se upoznali, nije to blizu? O, pa zapis. Imala jetru, onaj, prije došla ovdje, onda od Ozgoj Tuholja. Da. I posle znala i majka za mene i preporučila ga i došlo. Ja radio na moru tada, momčina, koji sad je ovo? Ko, kako kažu, iz Dalmacije, ni Galije. Iz Dalmacije, duš. Moje bajro. Ma nema ođeđe, zapišu ti, ne znam. Kako je bilo, evo ako smijem pitat, prije 60, nećemo reći prije 66, tada ste se tek rodili, ali prije 60 kad ste bili dijete, kako je bilo odrastati ovdje? Je drugačije nek danas? Infrastruktura, putevi, struja? Nije bio put ovdje. Bilo... Put je bio ovako u ovom pravcu nekako. Ovdje se išlo i ovdje išlo se gdje nas sad trn ima. Bio put, išlo se gore u Kadanj. Nije ovdje bio put. Ovo se poslije radilo. A uslovi same odrastanja, tada i danas? Kad je bilo lakše? Je bilo vama lakše kao dijete u vašoj djeci? A lakše je bili mi ovdje igrali, lopte ovdje nije bilo ograđeno, ovdje bilo, nije bilo ograđeno. Širine? Otvore. Kako trčiš, nema te stići, ni zec, ni zbrka. Dobro, nisam se ja pobrz, znaš. Nisam bojao. Ne. Samo klizajem se papuče, znaš. Nema muže. Samo klizajem papuče. Boga mi pravi veseljak, bajro. Bajro, nisi slagao kad si rekao. Nema, neđe čigrava. Nema. Kaže, ako uspiješ, kaže, 2 minute sastaviti sa njim ozbiljno, kaže, biće. Ne znam kako. Ja ću spisati jednu anegdotu. Ja. Ovdje smo bili kod njega na slavi, on slavi ovaj Đurđevdan. Da. I na slavi bili i on je oca rođenog. U kuće napio i rekao, komšija, hajmo kući. Makar ti radiš kuće spavat. I otac mu izišao iz kuće. I krenuo kuće. Okolo tražio, njemu rekao, še neđo. Pa kaj vidiš da ne znaš gdje ti je kuća, ti hoće još da piješ. Ja. Što ti ostalo kaj iće roca? Pa kad ne zna piti, ne zna hodat. Ako ne zna da piješ, onda idu ovdje je tražiti. Ja izabisam kuće. Bo, ovo je jedinstven slučaj. To je jedinstven slučaj. Sva. Pa dobro je bilo, šta će. Evo što je bajero. Smo braćamo, i ovdje niko to se nije svađao. Kako prije, ovdje trčiš, nema puta. Ovdje si išao prodan cukladan, nisi išao ovdje u školu. A samo odrastanje je bilo zemljoradnja, stoka, je se to radilo? Jeste, ali nisam mi puno držao stoke i krav uvijek na jednom. Ja, ono za svoje potrebe. Za svoje potrebe. Ove je gore kuće, imali po 15-16 gole vam ovaj dio. Veća gazdinstva bila. Ono. A one od toga živili, od poljoprivredi. Da. Ono otac radio u pilani, njegov otac radio u građevini kao poslovađan. Poslovađan bio da je, ja, brigadir, da je poslovađan. Brigadir pa onda kao poslovađan. A vi na Jadranu, s čime ste se bavili? Tamo privatni sektor, da. Zidarija, isprva kao fizikane radnika, posle malo ko te majstorčiće. Zidali jemu kući, materili. Ono što danas moderno kažu bauštela. Ba, nije bauštela, tamo se kaže obrtničar, znaš. Dobro, to je, da. Ja, radilo se, 7 godina svaka sam tam provio, bilo dobro. Jednom otišli da radimo tamo na ostrovu Mljetu. I sad ja i Miša. Pun je brod, 35 kubika je pijeska, oni kažu pržina. Ona je nabacao i došao čovjek po nas, on je imao brodovi i putnički nesu da idu koliko su, koliko je nevrijeme. I nas sad čovjek, taj Anto se zove Anto. Aj kaj je prpa, kaj bosanci, sjedajte. Ovako oni valo vidu, znaš, to idu ko brda. Niđe nema, samo mi ko trojica budala, on crče osmija. Kaže, bacajte pržnu u more. Pržom, ja. I sad ja bacam, kad su umorom da miša i sve tako, nas je susmitu pjesak izbacili. Samo da mi dođe do obali, da se opatim za najsrijeđeni korupci, da se treba usjediti. Kad se ja došao tamo, i sad kad me baci na brod, sam me vrati nazad da ja rukama da se upatim. Pa tako 50 puta Kristus grabi rukama, sam počeo. Ja sam 100 puta poljubljen ovdje kamenu ribu. Nikad ko še neđe neće na more. Nikad u vodu. Morao ste se vratiti tog ostrova nazad. Ne, tamo se izvršio poslan, došao. A to je bio povratak, ja. Ispuće, izlazi, a dok sam radio se je bilo dobro, znaš. A kad završi s poslan, kad izlazi.
pa što ti prije rekao da ne radim onda. O Bože. A prodam se jedna ovdje, druga sat vremena ideš kukadanj. I se ja hake oko povinu. I sad uzeli 10-20 piva. Kad njem hake ovanke, šta je? Što mi nosi sad 20 piva? Kaže, kako? Sad odmorimo, popiju, popijemo. A flaše, ostajimo ovdje, bo neće ko prazne flaše. Idemo malo, ponovo sjedam. Ako su mi došli, mi pol gajbe popili, znaš. Ne da oni više, mi uzeli još. Nema kaj tamo, nema, oni igraju tamo karti. Četvorca pije jednu pivu. Znaš, malo nagrije, to sam nas osjeća. Žene rade, neće muškarci sam karti igraju. Mi je došli, sad ko je šta pisao da jede, ali nema tu izbora, to paštete i narisi, gotovo je. Da to ko sada. Ne znam šta će bolje uzeti. Svega ima. Kad dođemo i sad kaže, piše sa kontacijom, ko šta uzeo. A njegov brat, Sead, Hakim, kaže, mene kaj koliko sledi pivar, koliko ćeš pisati. Kad je bilo džabalame, može, znaš. A kad se treba platiti, kaže, pa meni dosta kaj jedna. Znači, i kad smo god išli, onda na Magertu mi oni kažu, čuse, znaš, čuše. I sad, neće da ide. Opat ja zarad vučem, ovak ja sebe vučem, ja sebi, znaš, ode gore neku, duze neku, ono, ovak strančara, on sad sjeku, ono, oni kažu drača, ono, granje da lože. Ja vučem, ono, magar, ona vuče brdu, kaj, ak ja vuci, ne mora, ok, ako nije sad konj da vuče, ono, vuče mene. A najgore kaže, ako se baci nogom... Gotovo, izbi sve. Ali ja, kad pođe tamo drugi put, ja pojašim, sam za koračno jedno. Kad onda, natovorim njega dosta, onda ponovo, ja sjedim. To vješa pješke kad ima prevozi. Ja sad treba nosim. Bilo na fino. Nije se to... Ovdje se nikad nije niko ništa ni svađa, sam dođe, ja sam iskanja na mali. Bonđo. Ja. Bio taj... Ovaj... Oni zagožbali, ovaj, Fridov sin. Da. I sad oni zagožbali na vratima, a Gondža koji je mali, nema nikoga. On će udarit koji je prvi po redu, sad on baci rukom. A ti miš da je on. I on ode. Vi, vas dvojica se ništa nije krivi, dužici se tučete, a on je kidno. I on, to je bolest njegova bila. A mi ovdje nikad to nije stuko. Volio to. Uše mi igra se lopte. Evo gori imali igrašta, zove se Paprenik. To isto ko čilin dole da staviš, samo što je to sad zaraslo, nema to sad. Gori izađeš milina, nema to, kako to se poštovalo. I danas dan, nema ona sliko ovdje, nikakvi trzavica. Dakle sam došao ovdje, ovaj Mohamed Logoraš se zove. Pita me, imaš drva, neđe, ko nema. Kad dođeš, ko nema para, niste pitao za pare, ja na poslu radio vlasnic tada. Onda ovog kontrakta drva istresao. Ja došao, me mlada zove, kaže, dobu koja je Mohamed drva. A nema plati, Mohamed, ne kaže, ako ne modeš, nikada nemaš kada plati, jebate drva. I drugi trakta da vučem drva. A ja nemam, radi u firmi, nema plate, nema, znaš. No, dok ne dođe. A nema nikako. Firma propala. 4 godine ja sam tamo putao, vlasnica starč. Dobro, penziju završio, ono, neki bilo isplate, sam da idem da odmah, evo sad. Kako će im bolji život? Jel se odmara sad? Ma ne može, ima poljoprivrede, valja kopat, vidiš ispat, ne vidiš ti. Hajde da vidimo. Mada ne može da radi, sad ja moram sve raditi, vidiš. A vam skroz, ima još vam. Dok se ruka ne oporavi. Imam do svakva fabrike krompir, imam ovdje, vidiš te, ovo sve moram pokosti. One je dol jabuke dok li su. Ovdje dogre, sve do potoka to pokupim, pokosimo. Ja je mlada, ima ova komšinka, pomogni čovjeka, Lida je Šemsudi. Ova neće ozdo što ide, ona vidiš. Ma najviše ne radne kodu starče. Ona se zove Simička. Dobro, dobro. Neće. Čim ona nose ruke ovako, vidiš, ide na stražnici, ježa mi. To je veliki neradni. Šta je bajno? Što ti ne držiš ovako? Zašto kada si? Reci joj, eno ide. Sad ćemo da vidimo kada ovo ide. Ajde, korači malo. Hvala Bola. Eno, vidi. Dobro je se počeli ovom štini. Glasilo se. Poteško. Ajde. Stavljam masku. Jada. Te maska. Šta ćete maska? Gdje te maska? Kako se imiš kad stavljam masku? A ne bi kada ne bila bajro. Bajro se prepala. Ja. A šta je bajro? Smiješat, jel? Neđo.
Hvala na razgovoru, Ivan, je zadovoljstvo upoznati vas. Najbolje, pa na vrat reka, možda smo kafu popiti. Ništa, evo, ako bude prilike, imamo mi još dogovorenih termina i priča. Možda rakija, kafa, možemo. Sad kažem, čim ugrebimo vremena, na vrat. E, dobro, ali ne možemo prevariti. Samo moraš se ne ovdje, a znam da neko doći. Samo ja ću izgledat, ako bude asfalt se prostro, 100% dolazi. Ako se bude s tebom, da ćemo te zvat. Da, onda morao bi nešto učestavati, tako se bi asfaltiralo. Zato ću ja parkirat gore gdje nije asfaltirano. Nemoj. Pješke. Pa zato ja sam sakrije treba ovdje ući da ostaviš auto, znaš, jer to sad zatvori, ti moraš ići. I moraš ići, ja. I ne kao tak, kad vođe asfalt, dođe posao auto, vozi ga, nikad te ne neka, brani. Zato sam gore gdje jeste. Ja sam mogu od drva sve dobuđa da ti dođeš. Nerado sam se rastao od ovih dobrih ljudi, ali imali smo i druge sagovornike koji su nas taj dan čekali. Naravno, jedna od sljedećih priča je i sa Neđinom konom Simićkom, koja nas isto kao i Neđo obradovala svojom odličnom dozom humora i priče. A do sljedeće priče, poštovani gledalci, iskoristite priliku te se pretplatite i na naš YouTube kanal tatabrada.tv, na kojem možete pronaći sve naše priče, i stare i nove.